Ja sam Ana, čekajte se da se upoznamo. Kako se zoveš? Ajmo zajedno. Ajde još jedno. Ajde još jedno, slikava. Dobro. Kako imaš godine? Ana, znaš kad ste da se pita Vladana? Kad ste da sedneš tamo? Možeš da sedneš sa nama, ne pričamo mi ništa ozbiljno. Hoćeš ovo? Malo smo dosadni, ali... Nesmo smo. Oduševila sam ja, pitam Vladana, ko je bilo? Ko je bilo? Da, ono kad bilo si u naletu, u presnici. Pitam ga, ko je bilo, luče se ovo svi ovi, ti si tako lupala po ušima. Nije to baš tako bilo. Kako nije bilo? Bilo je ozbiljno, ti kaži, ne, bilo si principijalno sa ove, znaš nalet kako sa ove? Da. Da, tako da. Nalet je bilo u onom... Kika, bilo. Siva knjiga, da. Imam se o snimak, imam razgovor. A vi radite? Radim, borim se sa tvojim prijateljem. Jeste. Kao i mnogi ostalo. Vladan je dobro. Dobro se počeo. 6 godina imam radio za novi portal Sobe. Znači sutra svečano da počnemo ti imaš ovaj razgovor. I mi počinjemo razgovor, Ana i ja, u gradskoj kući. I zove Vučić. Kad smo bili dole gdje je cijela vlada. Oktobar da je. I zove Vučić. Moram se vratiti tamo. Mi stavili pauzu. Ajmo, nazad. Čekaj, ti pitam, ajde sad tamo zvanešte na tebe. Kaži mi sad ti kao nešto. Si bilo ste razgovarali. Da? Ti ga rade. Da. Da nešto. Kako nešto, pa toliko smo pogledali. Da, sad je važno, dalje. E sad, ono što se dešava je UPPR, mi smo predobili hotel, čekat se na sud da se usvoji. Umeđu vremenu se pojavio jedan investitor koji je otkupio potraživanje banka, sve banke je zatvorio. Ali mi kao država gledamo i razgovaramo sa njima i gledamo da li su ozbiljni ili nisu, proveravamo, ako nisu ozbiljni da ne damo UPPR-u da preuzme. Pitam, to sam još jedno sad. Zvonić, jutro čovjek, nemoj zatvoriti ovaj naš zatvor. Nije, renovira se. Ne, kao ide, kuća neka... Dobili smo informaciju iz ministarstva pravde da se renovira. Pritovske jedinice. 120 godina po pošti. Selili su sve po sudu i mislili da se... Vi ste prvi čovjek koji se bori za zatvor. Bežemo, moramo da idemo. Vidimo se, prijatelj. Ćao. Vidimo se. Sve najbolje.